Svi koji misle da je obrazovanje prioritet, neka se sutra u 11 okupe ispred Skupštine. Pozivaju 4 reprezentativna sindikata u prosveti. Od štrajka ne odustaju jer im je i danas ponovljeno da sada nema više para od 12% povećanja plata za nastavnike i 8 za ostale zaposlene. Najavljena je šetnja do vlade pod sloganom "Opet ste nas prevarili". Prosvetari na lokalu javljaju da im prevoznici naprasno otkazuju zakazane autobuse za Beograd. Šta je plan za dalje? Jelena Kikić. Po ko zna koji put, ista pesma. Vlada ih je pozvala dan uoči najavljenog štrajka na razgovor. Sutra će Srbija štrajkovati potpunom obustavom. Nema dogovora, sutra zato neće biti ni škole, a verovatno ni vrtića. Sutra u 12 sati, jer danas ne očekujemo ništa na ovim pregovorima, razgovorima, bilo kako da ih nazovemo. Sutra u 12 sati ćemo sve naše kolege okupiti ispred Skupštine Srbije, namenski ispred Skupštine Srbije, jer onaj ko je potpisao sa nama dogovor, protokol prošle godine, je sada predsjednik Skupštine Srbije, Ana Brnabić. Danas im obećavaju da će obećano možda dobiti sledeće godine. Mi mislimo da treba da idemo ka tom cilju da se izjednači najniža plata u prosveti sa prosečnom i da će to biti naš kontinuirani zadatak za 2025. godinu. Pre tačno 343 dana sva 4 reprezentativna sindikata i vlada potpisali su obavezujući protokol o popravljanju položaja prosvetnih radnika do kraja ove godine. Nemojte više da nas lažete. Kako koja vlast dođe zadnjih 30 godina? Kako se koja vlada formira? Oni sve više i bezočnije lažu. Obećavaju ovo, ništa ne ispunjavaju. Ljudi, vi sramotite državu Srbiju. Sramotite narod, građane ove zemlje. Sramotite i sebe. Nemojte to više da radite. Zato je ovaj štrajk. Mi danas ne bi trebali ovde da budemo, ne bi ni sutra trebali da pravimo protest, da oni poštuju, znači, ono što su potpisali još te 2015. godine. Svedoci ste, pa i vi novinari i naše kolege, niko više i ne pita, niko više i ne veruje u njihove potpise, u njihove zakone. Kogod je ušao u školu, znaju da vaspitanje dece zavisi i od tetkice, i od domara, i od tete koja radi u računovodstvu, i od nastavnika, profesora, pedagoga, psihologa, bibliotekara, sociologa. I u krajnjem slučaju, kad odeš kod direktora, e onda tek vidiš efekte onoga što, da li si dobro uradio ili nisi. Sekretare koji moraju da poštuju zakonitost rada škola, ne smemo nikoga da zaboravimo. Ti ljudi su danas skrajnuti. Kad treba pred kamerama da se hvali, onda živimo u zlatnom dobu. Kad treba da se povećaju plate ljudima koji obrazuju decu, nema. Da li budžeti treba da budu veći, da li plate prosvetnih radnika, zdravstvenih radnika, svih treba da budu veće, treba da budu, naravno to podrazumeva i dalje i makroekonomsku stabilnost i mir u državi i različite pozitivne uticaje iz sveta. Dakle, nije tako jednostavno i ne verujem da je neko hteo da kaže da smo u blagostanju i da smo dostigli maksimum. Kako nema onda novca za prosvetare u odnosu na sve druge u javnom kako sektoru? Kako da nema, pa znate to. A evo vi ste rekli. Povećanje, da li je to dovoljno i da li bismo bili zadovoljni da može da bude i veće, to sam rekla. Smanje entuzijazma, ali i dalje odlučno sindikalci izlaze sa sastanka. Ne pristaju na plate koje su s povećanjem ispod republičkog proseka i ne daju da ih iko deli na nastavno i nenastavno osoblje. Želimo da se povećanje odnosi na sve zaposlene u obrazovanju isto. Drugi zaključak je očigledno da vlada neće, ne može, ne želi da ispoštuje protokol potpisan, kažu da nema dovoljno novca u samom sistemu plata. Predškolske ustanove su takođe dobile odluku kao i u školama da neće primati decu tog dana.
Na njima je da odluče, a imamo informacije da je veliki broj ustanova već odlučilo da neće primati decu uopšte. Postoji jedna druga varijanta da će biti prijema dece tek od 9 sati. To je drveni trzački instrument i nije tambura, samo da znaš. Mogao sam sve da budem. Ispred Nemanjine 11 danas je frulaš Josip Komljenović došao od države da traži da deca u muzičkim školama uče da sviraju i tradicionalne srpske instrumente. Tradicionalno na istom mestu prosvetari su od vlade Srbije došli da traže obećano. Svima je dosta da slušaju isto sviranje godinama. Jelena Kikić, Televizija Nova.